7500 trofeja u Clash Royale, pokazat ću vama neke sjajne dekove. Kako da vi dođete do 7500, nebitno da li ste početnik ili ste neko ko je već iskusan i igra dugo vremena. Sada ćemo otvoriti ove nagrade, ove chestove, dobio sam nekog heroja, da imamo da li će to biti Monk, posljednji heroj koji mi nedostaje. To je Goldenite, Goldenite 17 mi treba Goldenite-a. Dobili smo 25 ovih kartica, bit će to ova, užas. Dobili smo 8000 zlatnika, dobro, 5 ovih, okej. Inače sad ove sve nagrade možete pokupiti jedno, 25 gemova, baš divno i legendarna kartica. Dobili smo elektrovizarda, užas. Stigo sam u posljednju arenu, 7500 trofeja, prvi dek za danas koji ćemo igrati. Ja ga volim zvati Slina. Znači koristite ovu karticu koja se zove Slina. Vi ga ubijete, on podeli se u dve sline, vi ga ubijete, on u četiri sline, znači jako nenormalna kartica za igrati. Ovaj dek se zove Slina i sad ćete vidjeti kako funkcioniše. Znači ovaj dek gdje morate, ovo je za malo, ajde da kažem, nije za početnike jer morate malo da kontrolište eliksire, ali dek definitivno za malo iskusnije igrače. Znači prvo startujemo, odmah ćemo praviti neku štetu i kad god budemo mogli bit ćemo njega da bockamo ovako pomalo. I onda više da mi svašta unabacimo, mi ćemo bacimo jedan log da ga malo vratimo i ovako ćemo baciti ovo, op, i on će da udara vamo da bije, neće znaš šta ga je snašlo, ovi će ga vamo tući i sad to je super, znači bandit vamo radi posao, bandit je tu glava ovog deka, on će da mu izlači eliksire i da ga nervira, a mi ćemo sa Slinom na kraju da ga dotučemo. Znači mi sad možda bacimo Slinu, ali mi uopšte nema potrebe da žurimo, bacimo ovog mega miniona. I čekamo da imamo šta će onda uraditi, znači on kreće svim silama na ovo, mi ćemo baciti prvo log jedan, ovako ćemo vratiti nazad pa ćemo baciti jednog bandita, malo smo ga loše bacili do duše, ali sad kad imamo ovih silnih kartica iza možda bacimo Slinu, on sad nema eliksira da se brani od Sline i morat će dobro da pazi šta koristi i šta baca, a dok on to radi mi ćemo baciti gobline vamo skroz iza, da i oni malo biju i da ova kula što pre padne i sada kad svi ovi biju, biju i Sline i svi redom. Mi smo sigurni da smo uzeli jednu kulu, on je bacio tu neki fireball, to mu mnogo ne pomaže, gledaj kako šta mu rade Sline, gledaj, daga, 600, 200, 400, 300, 180, 170, kraj, gotovo ljudi moji, znači nismo dočekali ni prvi minut, dek Slina ga je potpuno razvalio, treba samo da čekate svoj trenutak kada znate da on nema mnogo eliksira i onda da ga Slinom dotučete. Meni ovaj dek nije maksovan, znači ova kartica mi je level 13, ova kartica mi je level 13, znači nemam sve ove kartice na max levelu. Opet uspeo sam s ovim dekom dosta pobjeda da uzmem i evo sad sam čak, evo po prvi put sam uzeo i masteri na ovoj Slini. Ovo je jedan dek koji preporučujem za malo iskusniji igrač. Idemo dalje, sljedeći dek je dek sa herojem. Vi ovog heroja možete zameniti sa nekom drugom karticom, ja sam stavio ovdje recimo princezu, ona vredi 5, ovo je malčice skuplji dek za razliku od ovog, ova je 3.0. Ova je 3.6, inače za sve savjet, nemojte ići nikad na dekove skuplje od 3.7, 3.8. To je po novoj meti jako loše. Umjesto ove Archer Queen možete da ubacite Royal Giant-a. On jeste malčice skuplji, ali je isto dosta dobra kartica. Možete recimo umjesto njega, to jest umjesto nje, da ubacite ovog ovdje Giant-a isto. Ja bih možda prečak njega ubacio, jer je možda malo lakši za igru, pa kasnije ga zamenio za Royal Giant-a. Znači tu tražite neku veliku, jaču karticu koja možda prođe. Uglavnom su neki ti Giant-i, ali recimo možete da ubacite i Slinu, ali možda nije baš najbolje, možete da ubacite Princa ako znate da ga igrate na manjim levelima, međutim ono što definitivno neće pogrešiti s tim ubacite Ram Riderku, meni ne treba Ram Riderka, imam tu Archerku, tako da ću sa ovim dekom sada da vam pokažem kako izgleda igrati i kako doći do 7500 trofeja. Dakle, ovaj dek je malo za naprednije igrače, zato što ima jeli heroja. Sve kartice su jako lake i jednostavne za igru. Moj uvijek prvi potez je da napadam, znači ja ne volim da se štekam, da se štitim, da se branim, da ono vagam svaki eliksir. I ovdje ćemo sad primiti 3 udarca što meni nevjerovatno fino odgovara. Ja ću odmah napasti vama na drugoj strani, zašto? Zašto znam da moram da reagujem na ovu stranu i ovako ćemo sad ovdje moći ga namamimo. Morat ćemo sad malo da se pazimo, ćemo baciti ovo, pa ćemo baciti i zemljotres da ne primimo više štete nego što treba. I sad primam malo štete, ali neće ovo biti ništa toliko strašno, tako da smo se fino odbranili. I imat ćemo čak ovog duha koji napada za naš tim, samo kad bi teo da udari ove skeletone, neće udariti nijednog. I sad on će tamo baciti svog duha, ali ćemo ga mi zeznuti jer ćemo baciti kog rajdera. Uuu, on je bacio ovo, da vidimo sa šta imaš za kog rajdera i koliko imaš eliksira. Ovo je sad malo riskantan potez. I dobit ćemo damage koji vam možda tu baš i ne treba toliko, ali definitivno damage je damage i ne treba nikako nijedan damage lako shvatati. Ovdje ćemo baciti Valkiru sada da mi njemu pokažemo da možemo isti post uredimo, odmah sam žrtvo ovdje damage.
Ima dosta dobar dek protiv moga, malo se i ja sad igram ovde, ali mislim da lagano možemo da ga izdominiramo. Sad će nam trebati malo eliksira, treba će nam ovde 5, oni tu puklo puno. Mi možemo ovde fino se zaštitimo, on će baciti verovatno sad gobline. Bitno je nama da ovaj Mega Knight strada pre goblina, ali to će definitivno desiti. Vidite sad u koliko smo i bolje poziciji. Znači ja sad mogu da čekam njega i njegov napad, što ću uraditi, jer mi je to sad malo pametno. Malo ću da iskuliram, hoću da vidim šta će onda baciti. Znači ja sad imam zemljotres i lagano čekam. Ja ne moram da žurim, čekam svoj zemljotres, tamo ću mu skinuti još 150-200, ono bukvalno što se kaže besplatno. Čekamo finalni trenutak, kad je na pola eliksira, tad bacite i ide damage. Mi ne žurimo nigde, oni bacaju njih malo sa strane, mi ćemo da ih bacimo grudvu, oni će da umru, nećemo udariti ni jednom bukvalno, ni jednom mi nisu udarili. Ćemo baciti malo archerku ovako, daćemo podršku našem Hog Rideru, bacit ćemo i njega. Bacit ćemo sledeće, recimo Valkiru ovde ispred, ne bi uopšte bilo loše da ona uzima taj damage. Jel ovaj brat odustao? Verovatno jeste, bacit ćemo i ovo ovako. I da vidimo sa šta se dešava. Bam, ide zemljotres, ide sve, puca, Hog Rider bije, Archerka bije, sva šta dešava, ona je sada ovde nevidljiva da je ne bi ubili. Kula je tamo pala, mi ćemo baciti Inferno Tower, možda malo preterali smo ga s Inferno Towerom, ali nema veze. Ovo vamo čisti, ovde ćemo da bacimo duha, on će da kida ove mamo male, bacit ćemo i ove ovde, ova se vrti. Sve je pod kontrolom, ljudi moji, lagano, sigurno, do pobede. I bacimo sad jednu grudu, on će vratno Mega Knighta da baci ovde jer misli da nema više šta. Ali ja mislim da je on gotovo ovde, mi ćemo izdati dve kule. I ovaj deck se ispostavio kao dosta dobar kada znate šta da radite. Znači u početku sam se menio sa njim tamo vamo, tamo vamo. Evo uzeli smo mu tri krune od ustoje. Bilo je napred nazad, napred nazad. Međutim, onda kad sam video kakve kartice ima, znao sam i bio sam 100% samouveren da mogu da ga dobijem kada on napadne. Pustio sam ga da napadne, dočekao sam ga, ubio sam mu kartice i potpuno završio priču. Tu ovaj dek je, kažem, dobar, malo iskusniji, treba da budete da znate kada napadnete, kada se branite. Sad imamo jedan izuzetno lak dek. Ovdje isto ima heroj, ja volim jako ovog heroja jer on čisti ono sitno. Sitne kartice su ovdje dosta veliki problem ovog deka jer imate ovu karticu, imate ovu karticu, imate ovu karticu, ništa, oni ne vole te sitne. Zato imamo Magic Archera koji je čak level 12, znači nije ni maksovan. I imamo ovog Golden Knighta, njega uvijek možete zamenite nečim drugim, nekog drugog heroja ako koriste. Ili od ovih nekih drugih kartica možete da ubacite, ajde, Mega Knighta, mada je on malo poskup, ja ne volim njega tu. Možete ponovo Ram Rider, odlična kartica. Možete da ubacite Dark Princa, znači ne ovog princa običnog jer treba da čisti ove veće, nego Dark Princa, samo ima da je on bi trebao da je epic tu kartica. Mislim, znate ko je Dark Prince, evo ga ovde, ja bi njega ubacio, on je dosta dobra tu opcija. Možete eventualno da ubacite Sevinja ako ih volite, ako imate na velikom levelu, ili Raskalski su ovde isto dobri jer oni isto jako dobro čiste. Tako da sad ćete vidjeti kako funkcioniše ovaj dek, znači za 7500 trofeja, ovaj dek isto jako dobar može biti. Da vidimo sada, Andreja igra protiv nas, Andreja ne sluti šta joj se sprema. Ja kao što sam rekao, igram malo riskantno, uvijek izbacim prvi karticu, uvijek krenem u napad, ali čisto želim da opipam protivnika, da vidim šta radi i kako igra. Sad je on odmah bacio ovu vešticu, mi ćemo odmah baciti fireball. I ova vešta će biti ubijena, mi smo tu napravili sasvim solidan i fin damage. Mi ćemo morati sad da zaustavimo ovu karticu i to ćemo raditi na dva načina. Prvo ćemo imati damage od princa, a onda ćemo imati i zaustavljanje od strane Golden Knighta. I sad Golden Knight ide, ako on bilo šta baci to će biti uništeno i mi ćemo dobiti damage. I dok on se ovde brani, jer on mora se brani, bacio je malu karticu pa zap. Moja kartica sa druge strane možda njega razvaljuje i gledajte sad, Barbarić je da biju, on mora tu da reaguje, ali kako da reaguje kada mu uleti bandit pod kulu, bam bam bam, izroko ga bandit, gledaj šta mu radi bandit, gledaj šta mu radi. I sad mi ovu Valkiru možemo da rešimo sa Royal Knightom ovim, sa Bado Duhom, ali ću baciti Magic Archera čisto zato što ću imati mogućnost da napadnem, a ta mogućnost će mi se otvoriti tako što ću napasti na dve strane odjednom, jer to je moja taktika, da ima šta će onda baci. On ima male kartice sad, nema ništa veliko, ovde kula pada, ovde kula verovatno isto pada, znači mi ćemo sad morati što budemo pameti, znači bacit ćemo Knighta ovde, Golden Knighta. On je sad bacio dve kartice, mi možda bacimo Fireball, ćemo baciti Elektrovizor da ovde. Sad će ovo biti malo problem za nas jer on ima dosta dve velike i skupe kartice. I ovaj Elektrovizard je malo u problemu, mi da će čak i pasti ovde kula. Ali pošto je on bacio još eliksira, mi da ne bi trebalo da bude veliki problem za nas, jer će sad bandit i ovo ovde uspeti da roknu. Samo da vidim, bandit će ovdje malo imati problema.
Mi ćemo baciti zep da imamo zep. Ovo nije udario za dlaku, da je udario ovo bi pala kula sigurno, ali ajde nema veze. Rok ćemo ga sljedeći put. Bacimo Magic Archer, ali ćemo ga baciti ne direktno na veštu dine, nego dine na drugu stranu. On će vratno baciti Mega Knight ali tako nešto veliko. Tako je da, ovo mu je dosta velika greška. Mi ćemo baciti sada Royal Ghosta. On ide, trujice tamo da napravi damage. Neće baš nešto uspjeti. Bacimo bandita da negiramo damage. Bacimo i ovo i ovo. Tri kartice mu imamo ovdje sad. Ovo će biti sad jedno veliko čišćenje. Nažalost nije baš toliko dobro ispalo koliko se nadao, ali svejedno nećemo primiti puno štete ovdje. Sad ćemo vratiti Valkiru i napadamo, gledaj sad. Ovo je sad nevjerojatna taktika. Bum! Nije ga udarilo ponovo, nema veze, ovo ćemo zepovati. Oni će to da razvale, mi bacamo ponovo ovo. Golden Knight ide, skakat će, ubit će i Skeletone i nju. I mi ćemo sad lagano samo privesti ovu partiju u kraju. Mogu sam možda požuriti da završim, ali mislim da nema potrebe jer ništa se ozbiljno ovdje više neće desiti. Možda bacimo Fireball čisto da budemo sigurni, ali nećemo dočekati taj trenutak dok moramo da budemo sigurni jer smo već sigurni i pobedili smo. Dakle, još jedan dek ljudi moji, izuzetno dobar i izuzetno efikasan. Dakle, rokuli smo obe kule, mogli smo da idemo na pobedu. Evo, dobio sam i malo zlata za ovu pobedu, ali... Znači, treći dek bombonica. Ovo je četvrti moj glavni dek. Ovo je dek koji sam lično ja izmislio i patentirao u ovoj igri. Znači, ovaj dek nećete vidjeti nikoga drugog. Ovo je dek koji ste možda gledali mnogo puta kod mene, možda niste. Uglavnom, ovo je po meni all around dek. Efektivno napada na obe strane i nevjerovatno, nevjerovatno nervira samog protivnika koji jednostavno ne zna šta će. Znači, ja prvo bacim jednu karticu, on baci jednu, naravno što ono, ne uradi ništa, pa onda baci još jednu. Međutim, ta jedna meni uopšte ne smeta. I onda ja bacim još jednu koja će ga još više nervirati. Sad je on pukao tu dosta eliksira, ja ću baciti sad ovog Knighta da se napuni. A onda ću baciti Mega Knighta koji će mu praviti problem desno. Jedna će primiti ja malo štete. Međutim, to mene ni malo ne nervira. Jer sada kada ovaj Skeletor prođe tu sredinu, a ovaj Mega Knight skoči tamo na Sef plus ima BC iza, on je u mnogo velikim problemima. Znači ovdje sam pucao na njega, to nije problem, Mega Knight će skoči, ni to nije problem za mene. I gledaj sad, ovdje mu ova kartica, on sad tu možda radi šta god hoće, ali ne može mnogo da smanji damage koji će da primi, on se koprca, radi svim silama sve što može, ali gledajte samo koliko će mu damage napraviti sad ovi goblini. Ode kulac gotovo cela, gledaj, i sad ćemo samo da stavimo posljednji ekser u kovčeg ovog čovjeka i u njegovu desnu stranu. Kad ovo padne, sve je gotovo, ode kula, on baca očajničko Hog Ridera levo, pokušava nešto da izvuče. Međutim, taj Hog Rider je dobio dva udarca, što meni apsolutno odgovara. I sada gledaj ovo, idemo na levu stranu, podržat ćemo malo ovoga. Ako bude bacio nešto sitno, neće baciti nešto sitno, bacio je krupno. Krupno meni uvijek odgovara. Gledaj ovo, stradalo je sve, još sam napravio malo damage-a. Čekam dim šta će baciti ovdje na sredinu, imam Mega Knighta spremnog. I ovo je savršen posao koji će Mega Knight da odradi. Bum, pao je, udara, ubiće je. Paš će i ovo sranje, čak ćemo dobiti vremena malo da beci dođu od iza. Bacamo sada i... To jest, neću baciti, čekati da Mega Knight padne, pa ćemo onda baciti. I da Mega Knight ovo sruši. Skače Mega Knight ponovo, pravi štetu, beci biju, stižu skeleton bure, stižu goblini. Šteta se pravi, gledaj, šteta samo stiže. On će sad baciti Hog Ridera, jer nema ništa drugo. Nama treba Mega Knight jedan da vidimo, evo ga, da, Mega Knight će nama rešiti ovdje posao i sve probleme, nema briga. Možda ću udariti ovdje Hog Rider dva puta i to će mu biti maksimum. Mi bacamo nove skeletone, bacamo bece, ako uspijemo, vjerojatno neću uspjeti da pozovemo ove ovdje, tako da malo smo sa štete ovdje napravili, nije nešto puno, ali ćemo ga i dalje nervirati s ovim Mega Knightom jer je on tu, pa i sad ovo, on misli da se spasa, međutim daleko od spašavanja. Čisto iz fore, sad ja mogu da bacim novog Mega Knighta ovamo levo. Vidimo šta će onda radi, moramo da se malo čuvamo. Bacimo Mega Knighta levo. Bacimo ovog ovdje, on će pobiti prvo ovamo. Međutim, sad kad Mega Knight ode, ovo je kraj za njega. I uzet ćemo dve kule i dodati bonus za ovu partiju. Znači, ovo će vam padne. Ide bure, ovi biju. Bure kad padne, on log nema. Mega Knight je ovo razvalio, bacio je očajnički fireball, ali samo da kontratuje smrt. Sad da, jeste, ja sam izgubio kulu, ovo mi je u trenutnom ovom eventu mnogo bolje što sam srušio dve nego jednu i dobio sam bonus zlato. Dakle, ovo je moj glavni dek, neću ga puno objašnjavati. Imam i ovaj dek
koji je dosta sličan ovom deku po heroju i po Electro Wizardu, ali sam malo neke stvari izmenio. Zašto Mirror? Pa sad ćete vidjeti. Ovaj dek zna biti mnogo, mnogo iritantan. Inače, vodite računa da ja već evo peti put igram različite dekove, da još nijednom nisam izgubio. To samo govori koliko su ovi dekovi dobro napravljeni i stvarno svaki dek koji sam pravio, vodio sam računa da ne bude pretjerano težak za igru i da odgovara apsolutno svakom igraču koji taj dek koristi. Sad će ovo biti malo interesantno, ali će prvo ići beci, tako ću mi pustiti bece ovdje da stradaju. Nema potrebe i da žurimo, da forsiramo, i on možda baci skok, možda ga ne baci. Mi ćemo isto bacimo svog Golden Knighta, da se malo negira damage i sad će Golden Knight da poleti. I sad mi nemamo napad za drugu stranu, što znači ćemo morati malo da sačekamo, ali je Golden Knight skočio, bije kulu. Inferno Zmaj tu preuzeo odgovornost što se tiče napada i pogledajte samo koliko štete smo mi napravili samo ovim jednim skokom. Sad ćemo ovdje bacimo jednu grudvu da to malo ispeglamo i bacimo duha. Ovaj elektrovizor ako napravi što je te napravi, ako ne napravi nema veze. Mi sad možemo da bacimo još jednog duha ovdje koji bude odlučio nešto da uradi, da skoči ili tako nešto. Skočio je, to meni realno odgovara, ali potpuno mi se jedno. Beci su stradali i mi puštamo real duha, znači sad mogu da napadnem odmah desnu stranu. Međutim, odlučio sačekaj, jer nema potreba forsiran, znam da će on ovdje primiti fin damage. I čekam da im samo koliko će eliksira da žrtvoje, žrtvovo je 3. Mi ćemo sad ovdje bacimo elektroviza. To znači da ćemo morati da pretrpi neku štetu tamo desno ili da žrtvoje još eliksira. A nama treba još jedan eliksir da bacimo Golden Knighta i da krenemo u boj i možda čak i rušenje ove kule. Gledaj odzu, ovdje ćemo ga ja mislim nadam se brzo ubiti. Samo da mi ne ubije vešcu, ubio je vešcu, ok, zapravo ispod dobar potez od strane njega. I moj Golden Knight će stradati ovdje, ali ćemo ga nervirati malo ponovo sa Royal Duhom. Da imamo šta će sad da uradi, da možda baci ovu zgradu ili tako nešto, ne. Trpeće još štete, jedan udarac, drugi udarac, uvijek ću uzeti dva udarca besplatno, bez iki problem. Bacimo još jednog Royal Duha, jer imam Mirror i Royal Duh je ovdje ključ do pobjede jer se on ne vidi. I tek izađe onda kada mu se najmanje nadate. Tako da on ide dalje, ponovo će pravi problemi, čekam da imamo šta će onda baci, može jedna vešta se basi, čak i dve veštice ovdje u ovom deku znaju da budu jako dobre. Da imamo sad šta se dešava, ovdje ćemo baciti grudvu, malo smo promašili, ali nema veze, dobro je ispalo. Bacimo još jednog Royal Duha, ovaj čak nije iskočio, a ovdje ćemo baciti Golden Giant-a, Golden Knight-a, pardon. I gledaj sad, mi idemo na dve strane, ovaj vamo pobio sve skeletone, mi možemo da bacimo sad i elektroviza. I to ćemo i da uradimo, vamo ćemo bacimo ovo, odlično, ovaj tamo bije. Možda bacimo sad šta god hoćemo, bukvalno sve jedno nam je. Evo ga novi Royal Duh. On će sad zaustavljati ovdje ovoga. Mi možemo sad recimo da bacimo vešticu, vidimo šta će se desiti. Vamo šteta levo koju primimo je nebitna. Možda bacimo ovo, op. I sad će ovdje da skakuće tu sa skeletonima da se zeza, a mi ćemo sačekamo kraj ove partije, mogli smo da imamo nju drugu kulu, ali ja uvijek volim da napadam dve paralelno i onda pomalo pomalo, pa na kraju nekad ovu drugu ni ne uzmem, ali ponovo pobjeda i ponovo brutalan i sjajan dek, ljudi moji. I za kraj imam još jedan dek, ovaj dek preporučujem samo igračima koji znaju šta rade i koji su dosta iskusni u igri, jer imamo dosta spellova. Dakle, imamo Mirror, imamo Klon, imamo Freeze, imamo Grudvu. Znači, ovo je dek sa kojim jako morate da vodite računa, jer nije baš dek za svakoga i ovaj dek vrlo često možda vam izgubi partiju ako protivnik ima jednostavno neke kartice s kojima teško možete se nositi. Znači, ovo je dek gdje spamujete njegovu kulu i bukvalno ga nervirate gdje on ne može ništa da uradi. Znači, mi startujemo, bacamo jednu bušilicu. Bušilica ide, on reaguje, baca Magic Archera, što je skroz ok. Nije dovoljno brizu da bacimo Freeze, tako da ćemo sačekamo. I sad vidite, on je ovdje primio malo štete, međutim ništa nešto puno. Mi ćemo bacimo Goblin Gang. Mi ćemo da bacimo Goblin Gang i vamo. Zašto? Da bi ovdje na sredini dobili Knighta. Da sprečimo njemu Magic Viza da uništi ove. E viš sad kad smo bacili to, on će vamo da pegla. Ovi vamo stižu i sad mi imamo jako solidan napad, a pogledajte vamo desno štetu koju smo napravili. Zato ovdje morate budete ubazljivi da pazite. Sad ovdje recimo možemo da napademo nečim jačim, ali mi možda bacimo grudvu i da to bude sve skroz ok. Kada ona padne, skelet će pasti isto, skeleton i to je to. I sad smo mi bacili ovamo, a ovamo bacimo ovo. Da vidimo šta ćeš ti da uradiš, bacio Magic Archera. To znači da neće imati mnogo eliksira da se brani vamo s druge strane, a svejedno trpeo je štetu. Sad imamo, recimo, možda ovdje Freeze iskoristiti, ovo mi izdara potrebe da toliko žurimo. Samo ćemo da uradimo isti potez koji smo uradili malo pre. Ovdje ćemo da bacimo Knighta, da se obrže uništi. Evo ga, Knight, udara ga, bije ga.
Ćao, doviđenja, ovi skeletoni su mi malo napravili problema. Ali nema veze, Knight naš ide i on će vjerojatno da bije na kuli. Ne znam da li je ovaj iskoristio ovaj skok, vjerojatno jeste. Morat ćemo sad ovako malo da ih podelimo. Pa ćemo da iskoristimo ovo malo za napad. On je skočio tu, biju ga dve kule, biju ga i ovi skeletoni. Pretrpit ćemo mi tu malo štete, ali i dalje smo živi u igri. Dok sa druge strane njegova kula se raspada i pada u para prasad. E sad će biti malo interesantno kako zaštiti ovu kulu, jeli, pored silnih ovih spelova i stvari. On pravi ovdje jednu grešku, veštica mu ide desno. Vidjeli ste kako smo se lako rešili ove veštice samo jednom grudvom i ponovo ćemo je baciti. Sad ona ne stvara nove, a umire. Bukvalno prelep potez. Bacamo ponovo ovo. On je bacio ovo, ništa, bacio mi Knighta tu. Ovo je puklo i razvalilo ga bukvalno. Gle sad ovo, usijemo freeze jedan. Malo smo ofailali, ali dobro, nema veze, ipak ćemo napraviti neke štete. Bacimo ovo. Možemo da bacimo čak i dva. Što ćemo i uraditi, gledaj sad ovo, opa. Ovdje ćemo baciti Knighta za Magic Archera. Koji će, bukvalno neće znati šta ga je snašilo. Ovdje ćemo da, op, kloniramo ovo i bacimo ovo jedno ovdje. I gledaj ti sad šta stiže ovi skeletona, gledaj ti šta ovdje stiže. Pa on ne zna, sad ga snašlo čovjek jadni. I ne zna šta ide, on samo padaju. Oni samo padaju ljudima, oni samo dolaze, vidi ovo. Idu i dolaze i stižu. I ne znaš više s koje strane te napadaju, vidi ovo, op. Samo dolaze, samo stižu. Bacimo jednu grudvicu ovako da to malo usporimo i dočitimo put da se sruši kula. Kulu srušili nismo, morat ćemo bacimo freeze. Bio sad ću ga možda izduvati ja jer sam se malo zaigrao. Ali valjda će to biti okej sve. Bacimo još jednog ovdje ovako da ubije ovog vamo, dobro. Mi možemo sad da bacimo ovo i da tu ja mislim manje više sve završimo. Ali možemo da bacimo jednu grudvu i opa! Ponadao se, jel da? I vi ste ponadali da ću da stradam, ali ovo je takav dek jednostavno. Ovo je dek gdje imate, možda imate puno iskustva i da tačno znate šta radite. I da uvijek imate jednu karticu koja možda vas spasi. I sad sam ja evo dobio 6000 zlata, ušao u Challenger 2. I još jedan sličan dek ću vam pokazati. Dek koji se zove maksimalna odbrana. Znači, ako imate problem sa ljudima koji vam brzo sruše kule, brzo vas ugaze, znači ono, napadnu vas i jako vas brzo pobede, ovo je idealan dek za to. Znači, s ovim dekom vi se u stvari samo branite, vi nikad ne napadate. Ovdje nije poenta nikad napadati jer je ovo dek samo za odbranu. Defanzivni dek koji će vam sigurno omogućiti mnogo trofeja. Znači, nikad ne napadate, samo se branite, imate milion spelova i samo spamujete spelove. Jako je težak dek za igru, dosta iritantan dek. Vidite ovdje, on je bacio sad svoj spell, to nama ne smeta puno, mi ćemo baciti Skeleton Army, ovako. Znači mi se samo branimo, mi ga čekamo da on pogreši. On je bacio sad ovo, mi možda bacimo njega ovdje. Mi dalje imamo jako puno eliksira, imamo spellove, samo lagano, ne žurimo nigdje. Izvukli smo što više eliksira i sad će Valkyra da dođe. I čekamo da imamo da li će podržati nekako, podržao je nekako, ali nam to ništa ne znači, će bacimo ligarce ovdje. I bacimo Flying Machine koji će nam biti jedini manje više siguran izvor damage-a. Vidite, ona puca ovdje, garci idu, on je bacio lavu. Pa ovaj moj dek nije baš toliko dobar za lavu, ali probat ćemo neko da se snađemo. Možda bacimo Skeleton Army ovdje, probamo da ga odvratimo. Možemo da bacimo sada kad se lava rasprkne ove strele. I možda bacimo jedan zep. I to je to, njemu je kula pala jer se nije branio, a ja sam svoju odbranio samo sa spelovima, ljudi moji. Što nije bilo loše, možemo bacimo garce, malo se odbranimo. Nas će ići u dobrom redosledu, sad me malo zezdo, morat ćemo bacimo jedan lock čisto da negiramo tu količinu damage-a koja nam se sprema. Dva udarca smo pretrpeli, nije loše. I mi sad nema potrebu uopšte da žurimo, nego samo čekamo. Čekamo da on potroši puno eliksira, da zanemari neku kulu i da mi opet krenemo u boj i u napad. Dakle, da li da bacimo prvo Flying Machine ili nju, možda bolje nju. Bacimo ovako, op. On napada kulu, tu smo ga malo pogrešili, zakasnio sam. Ali realno mali jako prozor da se tu nešto uradi. Možemo ponovo bacimo i Flying Machine koji ne bi trebao da umre ovdje. Više op, dum, to smo srušili. Ovaj ide, lepo ćemo napraviti štetu ovdje. Možemo da napadnemo sada sa njima. Što ćemo uraditi, iako ćemo napraviti štete, jedan, dva. Dva udarca nije loše, bacimo bowlera. Ovi će isto malo da izudaraju, lepo, lepo, nek se slaže damage. I sad on kreće sa svojim dobro poznatim napadom, koji mislim da nije baš najbolje iskoordinisao. Nije ga baš najbolje iskoordinisao jer će ova kartica da mu strada. Da, ovo ćemo isto baciti ovdje, da mu zamažemo oči. Da, da.
Ovdje ćemo čekati da se lava rasprsne, a ovo ćemo da zepujemo, pa ćemo ovo ovdje. Dakle, sad ćemo morati da mu napravimo jako puno štete, malo onu prednost, pošto ima stvarno veliku jaku karticu. Ovaj dek nije baš dobar protiv velikih jakih kartica, ali ja ne sumnjam u svoju sposobnost da nekako okrenemo ovu partiju i da se s ovim dekom vratimo nazad i da ga izruvamo. Da vidimo da imamo što će bude, ovo ćemo zepujemo. Dobro, ovog ćemo malo podržimo diza, on će tu da rola. Čekamo da ovo padne i onda ćemo zamažemo oči. Kako? Pa ovako, ovim jednim ovako potezom. Dok on udara tamo kulu. Op, tako je, malo je udario, fino. Možemo sad malo bacimo iz držare, možemo bacimo ovo ovdje, čisto izrotiramo i idemo flying machine, udara u King Tower. Što realno nama ne smeta previše, bacimo firecrackerku. I čekamo i sad, ovaj će prvi ja vidim strada, možemo i ovako da odradimo. Odlično, odlično, ovaj sad super, bacimo malo stražare. Tamo će da idu gdje treba, bacimo i njih. Oni idu da prave štetu, jedan će makar da udara oči, lepo bije. Idemo ovako, flying machine koji će da strada, on bacio minera, on ide izdana na pobedu ovdje. Ne znam da će mi to isplatiti, vidjet ćemo, možda i hoće. Dobre strele, bacimo bowlera. Okej. Okay. Čekamo malo, nemo što se dešava, možda bacimo ovdje ovo. Op, zepujemo, odlično. Ne prijemo štetu, bacimo stražare. Njegova lava ide, probat ćemo da je odvratimo. Bacimo malo i ovih kartica, čisto da sprečimo štetu. Može malo ovoga. Ovo je promaši, odlično. Čekamo te na strele, op, super. Sad ćemo ga malo sačkati da prođe. Realno ovdje će se na damage ići, ali mada ova lava ga izlači tako. Jednostavno ne mogu toliko brzo da se nosi sa lavom. Koliko bi trebalo, jer prijem konstantno štetu ovdje. Morat ćemo malo da ga ovako, da ga bocnemo. Još jedan bowl i sad on ja mislim da nema šta da traži kad mi bacimo ove strele tu. Ako ne baci nešto veće i jače. Hajmo ovako da probamo nešto. Op. Miner neće moći to. Ja vraci ovu karticu koja me jako nervira. Ajmo boli, ajmo boli. Ajmo, ajmo, ajmo. Ajmo, jedan udarat mi treba. Ajmo, lag, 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 lag. Da! Pazi ovo, moj King Tower je na 200, ali je njegov na 14 helta i na kraju smo uspjeli da pobedimo i sa ovim defazivnim dekom. Znači, bukvalno, lava je jedina kartica koja ovom deku pravi velike probleme i eto, uspio sam i lavu da pobedim i dobio sam neku nagradu. Nagrada je naravno bukvalno ništa. Još nešto, čest jedan, ajmo čest da otvorimo. Šta ima u čestu, nema isto ništa. I ovdje u ovoj prodavnici ja mogu sad da kupim svašta sebi, a bukvalno sve sranje, ništa mi se ne kupuje, jedino ove knjige se isplati kupovati. Da li ovo, pa baš i ne. Znači, gledajte, skupite 10.000, kupite ovu knjigu, ovo ostalo sve užas. Obavezno mi u komentarima napišite koji dek od ovih vam je najbolji, dakle koji broj.